Evo, kuruzi su kuhani. Evo, dobro izgledaju. Odlično. Odlično izgledaju. Idemo dalje ovdje grah. Ide po propisu. Sad ćemo ove repove što smo ovdje prepržili. Sad će ovi repovi da uskoče ovdje ovaj grah. Odlično. To ćemo sad da sklonimo. Malo ovo da promiješamo. I nek se još zajedno jedno 15 do 20 minuta zajedno se kuhaju grah i repovi i onda ćemo da stavimo zapršku za grah.